Gospođa Žižo, mi želimo da uvežemo mladost i iskustvo ne samo vas, već cele te vaše generacije, da probamo da nastavimo da poštujemo tradiciju, da ne zaboravimo ko smo i šta smo, da nagrađujemo i da čuvamo vas koji ste stvarali, koji ste ulagali, koji ste čuvali, uveli neke nove trendove u kulturi, ali isto tako želimo i da nagradimo i da pomognemo novim nadama i onima koji će tek ulagati u kulturu Beograda.